HPV je u stvari skraćenica od humani papiloma virusi. Dakle, to su neki virusi, a humani je ključna reč, dakle, oni su isključivo napadaju ljude. Svaka deveta žena u svakom trenutku ima tu infekciju. A procenjuje se da će u životu, to je sad taj drugi podatak koji ljudi vrlo razumeju, 80 do 90% žena imati barem jednom infekciju. Infekcija prethodi karcinomu 10 do 20 godina u proseku. Ovo je vakcina jedna od najefikasnijih koju mi imamo. Moram da naglasim, ova vakcina nije vakcina koja leči postojeću infekciju ili rak. To je vakcina koja sprečava da uopšte dođe do infekcije. Mi u stvari sad znamo da ova vakcina stvarno sprečava karcinom, to je rak grlića materice. Preko 1000 žena svake godine u Srbiji, malo varira, oboli, a između 400 i 600 i nešto u zavisnosti od godine umre. To znači svake dan dve žene umru od bolesti koja je apsolutno preventabilna. Kad kažem apsolutno, nije 100%, da ne biste bi negirao, ali se približava 90%. Sad sa screeningom, da, to praktično ne smije se dešavati više. Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Tampon Zona. Kao što sam i ranije najavila pre možda 2-3 nedelje, danas ćemo se baviti temom HPV vakcine i temom prevencije raka grlića materice. Kao što i sami znate, u nekim prethodnim i ranijim epizodama sam se već donekle bavila ovom temom, ali mislim da je, s obzirom da je od 22. juna 2022. godine dostupna vakcina u domovima zdravlja, mislim da je važnije nego ikad da govorimo glasno o njoj, da razrešimo neke dileme ukoliko ih imamo i da zapravo saznamo šta su to prave i proverene informacije. Mislim da danas stvarno ne mogu da imam boljeg sagovornika na ovu temu i vrlo sam zahvalna što je sa mnom u studiju imunolog i profesor doktor sa medicinskog fakulteta Miloš Marković. Dobrodošli, profesore. I hvala vam što ste pristali na ovaj razgovor. Hvala na pozivu, sa zadovoljstvom smo ovde. Pričali smo malo pre ovog razgovora, jako mi je drago što ste pristali, znam da verovatno lekarima nije najomiljenije i profesorima da idu iz medija u medije da pričaju neke priče, jednostavno imate važnija posla, bavite se mnogo važnim stvarima, ali evo ja mogu odmah na početku kao medijska radnica da vam kažem da svaki vaš govor u javnosti je mnogo važan, jer i sami znate koliko danas svedočimo jednoj eksploziji različitih informacija i koliko je lakše nego ikad da poverujemo u neprave informacije. Vidimo i koliko i pseudonauka se razvija i koliko je postalo to sve popularno. Tako da bitno mi je bilo da baš vi budete danas ovde, jer ste nekako stvarno izvor proverenih informacija, pričat ćemo dalje o tome. Kako se vama čini danas, eto, kad govorimo o tom svetu informacija i medicine? Da. Šta je za vas prava informacija? Eto. Pa prvo, da ponovim, ja sam sa velikim zadovoljstvom prihvatio vaš poziv i sa zadovoljstvom sam ovde. Ja sam imunolog i profesor. Ja se prevashodno bavim edukacijom, na nekom način i prosvećivanjem i bavim se svim i svačim, svim oblastima imunologije, naročito vakcinama. Ali dominantno ja u stvari učim studente, dakle, i lekare. I ja retko kad, mada se ponekad pojavim i šire u medijima i slično, retko kad mogu da doprem do ljudi koji nisu iz oblasti medicine, a mislim da je to veoma važno i na neki način sam vam zahvalan jer mi pružate šansu, ja verovatno do pola vaših, oni koji slušaju i prate ovo, ne bih mogao i da doprem i nadam se da kada završimo ovaj razgovor će oni biti zadovoljni i dobiti neku korisnu informaciju. A što se tiče vašeg pitanja, informacije, kako vam kažem, nikada nisu bile lakše dostupne informacije. Dakle, ja često studentima kažem, kad mi kaže, ja nisam znao, nisam pročitao, ja kažem, danas je sve dostupno, znači, nekad kaže, nešto nisam znao, ja kažem, pa nisi pročitao ili nisi se dovoljno potrudio da nađeš, ja onda malo iskarikiram, možda se ne zna ko je ubio Kennedy, ali praktično sve ostalo je dostupno. Šta je problem? Ogromno je bombardovanje, znači, mi smo izbombardovani ogromnom brojem informacija i naravno da je to sve digo na mnogo veći nivo internet i brza dostupnost tih informacija, ali šta je problem? Vi imate strašno mnogo različitih informacija od kojih su mnoge nepouzdane. Dakle, internet je divna stvar, ali ako znaš da ga koristiš. Naročito ako smo u tako delikatnim temama koji se dotiču nauke, zdravlja i
vakcine tu se vrlo uklapaju jer su ekstremno dokazane naučno, a vrlo se tiču zdravlja, jer u stvari najvažnije je sa zdravljem da ga prvo sačuvamo. Dakle, vakcine su u stvari preventiva bolesti, nešto što vi uradite uranije, unapred, da se nešto ne bi desilo. Što ljudima malo onako nejasno, apstraktno, dugo. Dakle, ja treba sad da vakcinišem dete, da ono ne bi možda za 20 ili 30 godina dobile nešto. Tako da, a pitanje da li će da dobije ili ne, tako da ja to potpuno razumem. Ali ja imam neki komentar, mislim, vrlo često su kao sagovornici vrlo problematični ljudi koji su vrlo obrazovani i načitani, ali nisu iz oblasti medicine. Zato što oni znaju engleski, znaju da pretražuju i dolaze do informacije, ali ne znaju da selektuju medicinske informacije. Vrlo je važno odakle vi dobijete informaciju, jer internet nema nikakvu selekciju. Dakle, ja mogu da dođem, ja sam to i pričao svoje vremena u medijima, i da napišem postoji život na Marsu. I ja to napišem i iznesem tvrdnju, a da li će neko da sad... nikakav dokaz nisam. A onda može se pojavi i NASA, i Evropska agencija, i Kineska, koja god ćete da demantuju, nema dokaza za to i slično, ali ja sam postigao efekt. Takva je ista priča bilo gde. I u stvari, zato i smatram da je moje mesto, iako sam lekar, realno puno zauzet, da moram da odvojim vreme i da se pojavim u medijima i da odgovorim na neka pitanja, i vrlo rado ću onako odgovoriti. Ono što odmah unapred kažem, sve što iznesem, biće sigurno moje ubeđenje, ali moje ubeđenja su bazirane isključivo na naučnim činjenicama. Dakle, šta ja mislim, volim, verujem, to je neki moj lični stav, ali kada vam to prenesem, ako, to će sigurno biti zasnovano na činjenicama, tako da ću verovatno 2-3 puta da kažem možda, ne znam, jer se jednostavno u ovom trenutku to još uvek ne znam. Da, pričat ćemo i o stvarima koje se ne znaju, koje se sigurno znaju, što ja mislim i važnije danas, ali evo, pomenuli ste vakcine i preventivu i zapravo koliko to kod ljudi često izaziva neku bojazan, zato što mi treba se zaštitimo od nečega što ne znamo da li ćemo dobiti. I sad kad pričamo o HPV-u, meni je jako važna ova priča jer sam i sama imala i lično iskustvo pre 10 godina, imala sam začetak raka grlića materice i konizaciju. I u tom trenutku kad je mene to zateklo, ja nisam imala nikakve informacije o tome. Koja je prva stanica koja se obratiš? Mama. Moja mama takođe. Odemo isto kod lekara i tu krenem ja da se edukujem zapravo šta je to i kako. I ono, sećam se, što me najviše iznenadilo jeste ta rasprostranjenost. I to što sam imala ne znam koliko drugarica, nijedna od njih nikad nije pomenula to. Kad sam ja izašla i krenula da pričam, evo i dan danas to je svaka druga, treća devojka koja je imala neko iskustvo sa HPV-om, i ja tu shvatam koliko je to zapravo rasprostranjeno. I kada pogledamo možda i taj medijski narativ i opštu sad priču oko HPV-a, svake godine imamo taj neki mesec osvešćenosti kada pričamo o raku grlića materice. Uglavnom su to neke užasne crne brojke i to pominjanje da je Srbija u tom crnom vrhu po broju umrlih žena. A ono o čemu trebamo možda glasnije da pričamo jeste dostupnost ove vakcine, koja je sada i besplatna za mlade od 9 do 19 godina. Pričat ćemo kasnije detaljnije o tome. Ali hajde da vidim sa vama prvo, šta mislite, zašto je došlo do tolike baš rasprostranjenosti virusa? Okay, pa, mnogi ljudi to nisu svesni. Da. Iskreno, i ja nisam možda bio u pravoj meri svestan dok se nisam dublje počeo da bavim time. Dakle, nekoliko reči. Pazite, ja sam i mikrobiolog, tako da mogu ja pričam i o izazivaču, ali nije loše reći nekoliko reči. Dakle, HPV je u stvari skraćenica od humani papiloma virusi. Dakle, to su neki virusi, a humani je ključna reč, dakle, oni su isključivo napadaju ljude. Mislim, postoje neki drugi koji napadaju životinje, dakle, ovi su virusi koji ne mogu da se dobiju od drugih od životinja ili, ne znam, iz prirode, nego se dobiju iz kontakta sa drugim ljudima. To je prva važna stvar. Druga važna stvar, to je jedna velika grupa virusa gde ima ogroman broj tipova tih virusa. Znači, to su stvari pripadaju jednoj grupi i mi ih zovemo ovde konkretno genotipovi i nekim brojkama, da ne opterećujem sad ljude, ali realno bar 200 ih ima. Sad, srećna okolnost je, znači ima ih mnogo, to je prva činjenica. Druga činjenica, a relativno srećna okolnost, što ne izazivaju svi bolest, ali ih mnogo izaziva. Hajde da kažem da se procenjuje stotinak njih. E sad, mnogi od njih izazivaju bradavice, one obične bradavice koje mi često imamo na rukama ili stopalima ili slično. Ja neću pričati o time. Dakle, neki deo od tih 100, procenjuje se 40-ak, izaziva slične promene, ali u genitalnoj regiji. Dakle, mi pričamo o onoj grupi HPV-a, ali opet smo u velikoj brojci. Mislim, realno nije mala brojka i
Dakle, suština je u stvari da su infekcije izazvane, pričamo znači dalje samo o time, i vakcina je protiv prevashodno tih tipova. Naravno, razjasniću dalje, ali hajde samo da vidimo, izuzetno česta infekcija. Toliko česta, evo ja ću vam reći dva podatka koje svako može da razume. Prvi je kada biste vi sad uzeli 100 žena, nasumično, bez ikakvih promjena, i testirali ih za prisustvo virusa. Pričamo o virusu, ne pričamo o karcinomu, pa ćemo preći na to. Vi biste našli u proseku globalno, dakle to varira iz zemlje do zemlje, 12% da ima u svakom trenutku infekciju. Znači svaka deveta žena u svakom trenutku ima tu infekciju. A procenjuje se da će u životu, to je sad taj drugi podatak koji ljudi vrlo razumeju, 80 do 90% žena imati barem jednom infekciju. Dakle, poruka je vrlo jednostavna. To je toliko česta infekcija da je možda mnogi koji nas sad slušaju već imaju, a ako nemaju, vrlo verovatno će možda dobiti. Dakle, to je verovatno. Šta je preduslov da se dobije? Pričamo o ovima koji se prenose genitalnim putem, direktni kontakt. Dakle, to je prevashodno seksualni put ili direktan intimni kontakt. Dakle, to je suština i to je preduslov, i odmah posle ćemo pričati ko dobije vakcinu. Vi ste već rekli od 9 do 19. Potpuno je jasno zašto se ova vakcina onda ne daje u prvoj godini života ili drugoj kao većina drugih, jer deca ne mogu tako rano da dobiju ovu vakcinu. Ali vratit ćemo se na to. Dakle, izuzetno je česta infekcija. I sad pogledajte samo još jedan dodatak, ali najčešće je asimptomatska. Što znači ta rogobatna reč, vrlo je jasno, nema simptoma. Ljudi ne znaju da imaju tu infekciju. Ili je ta promjena toliko diskretna dok neko to ciljano, ginekolog ne pogleda, pa još i potrebi neku lupu ili nešto slično, on je ne vidi. Dakle, ljudi ne znaju da je imaju, a pritom ona daje vrlo, je dugotrajna. U proseku jedna infekcija HPV traje godinu do dve dana. I sve vreme osoba infektivna. Sad, kad sve to ostavite, česti su, lako se prenose, vrlo dugo su prisutne, a čovjek i ne zna i prenose. Kad kažem čovjek, mislim i muškarac i žena. Ja sam pomenuo žene, vrlo je primjenjivo to i za muškarce, samo kod njih malo teže testirati. Smatra se da su brojke vrlo slične i kod muškaraca. Tako da, u stvari, izuzetno je česta infekcija. Dakle, to je problem. E sad, srećna okolnost je, ako mogu da pređem na karcinom, da HPV, šta je problem kod HPV-a? Često daje dugotrajnu infekciju. Dakle, ja sam rekao traje do godinu do dve. Dakle, mi najčešće uspevamo da eliminišemo ta infekcija i ona se spontano prođe. Ali prođe vam infekcija jednim tipom. Ali to ne znači da vas imunitet koji ste razvili na taj tip štiti u potpunosti od nekog drugog tipa. Mm-hmm. Dakle, vi možete repetitivno jedno za drugim da dobijate te infekcije. I čak možete istovremeno da dobijate više tipova. E sad, kada to sve uzmete u obzir, naravno, jasno je zašto je toliko čest. Ste razumeli? Da. A sad, druga stvar je što ipak kod većine žena ona prođe relativno spontano samo od sebe. U stvari, imunski sistem odradi svoj posao, hajde da kažem, ali posle dosta drugog vremena, a sve vreme žena u stvari na neki način infektivne. Ipak, kod nekog procenta koji nije baš tako mali s obzirom na ovakvu veliku učestalost, manje od 10%, nekoliko procenata može da ima takozvanu perzistentnu, opet neka rogobatna reč, koja znači trajnu, dugotrajnu infekciju. I ako ta infekcija traje više od 5 godina, postoji mogućnost da se razvije i karcinom grlića materice. Dakle, pričamo tipično, u proseku se procenjuje da između 10 i 20 godina treba da se razvije karcinom. Dakle, infekcija prethodi karcinomu 10 do 20 godina u proseku. Dakle, ali mora sve vreme da bude prisutna. Ako se ne inficirate, ne možete da razvijete. Ako se inficirate, ne znači da ćete da dobijete. Mali procenat na kraju dobije. Procenjuje se ispod 1%. Ali ako uzmemo u obzir da svaka žena ponekad ima i da mnoge imaju i više puta ili više tipova istovremeno, jasno je da i taj mali procenat kao apsolutne brojke u stvari je veoma veliki. Pomenuli ste Srbiju kao šampiona. Zadnjih, poslednjih 20 godina, ako pogledate, to su sve javno dostupni podaci, pošto se ovaj karcinom registruje, mi smo po morbiditetu i mortalitetu, što znači morbiditet oboljevanja, a mortalitet smrtnost, uvek u prvih 5 mesta. Po poslednjim iz 20. ja mislim da smo treći, ali to je to, uvek prvih 5 mesta. Lepo je biti u vrhu u Evropi, a tu smo negde ne mnogo dalje i u svetu, ali to je lepo kad smo sportu i nečemu, ali ne baš o bolesti, nepovoljnim ishodima jedne bolesti koja je, naglašavam, praktično u potpunosti preventabilna, to jest može da se spreči. Da, i mi sad ovde pričamo o vakcini koja, ajde vi me ispravite, ali ovo je
neka prva vrsta leka za rak koja postoji. Mislim, ova je vakcina koja, ako se da preventivno, sprečava rak. I mislim da nismo svesni zapravo njene veličine i važnosti. I ono sad što je meni zanimljivo, sad kad sam imala sam neku anketicu na profilu gde su ljudi dosta, proći ćemo i kroz ta pitanja i komentare, ali dosta ljudi reaguje na vakcinu kao da je to nešto novo i nedovoljno ispitano. Odlično. Pa možda da nam samo kažete koliko dugo zapravo postoji neki istorijat zapravo, koliko je prisutna dugo vakcina i koliko je to? Odlično je pitanje, jer vi ste rekli u uvodu da od 22. mi imamo dostupnu vakcinu. Da. Realno, ova vakcina, jedna od, objasnit ću sve, je od 2006. postoji. Mm-hmm. I realno je ona bila vrlo rano dostupna i kod nas, ali nisu ljudi bili svesni, morala je da se kupi. I ja znam neke koji su se i pre 5 ili 7 godina i 10 vakcinisali, ali je to bilo vrlo retko. Ja potpuno razumem ljude koji kada nešto čuju, njihova percepcija da je to novo. Ja to mogu da prihvatim kao to, ali suštinski ovo je daleko od nove vakcine. Dakle, ona je registrovana 2006. Mi pričamo o punih 17 godina. I u nekim zemljama, naročito u Americi i Australiji, je praktično u programima imunizacije daje se, ne samo što je registrovana i dostupna, nego se daje nekih 16 do 17 godina. Mislim, prešli smo 15 godina iskustva. Zašto ja to naglašavam? Prvo, zato što je to dug period, a drugo, zato što vi ste rekli ova vakcina protiv karcinoma, mi to stvarno znamo. Mi to nismo mogli da znamo posle 3 godine, zato što za razvoj karcinoma treba dugo vreme. Sada već imamo dovoljno dugo vreme i iskustvo da mi vidimo da je to stvarno vakcina protiv karcinoma. Ako ćemo iskreno, ona je registrovana 2006. a znači nekoliko godina pre toga, tamo krajem 90. godina, su krenule prve studije. Jer da biste vi registrovali vakcinu, vi morate uraditi vrlo kompleksne studije, naročito za ovako gde treba da se čeka da se vidi rezultat. Tako da mi pričamo o iskustvu od preko 20 godina. Znate, 20 godina je mnogo akumuliranog znanja i ja volim na mojim prezentacijama kada pričam ovako u tom vidu sa PowerPoint prezentacijom da nađem jedan slajd da ja odem na klasičan pretraživač radova naučnih i pogledam, to je 16.000 i nešto je bilo poslednji put pre 2 meseca kad sam ja to uradio. Pa znate šta je 16.000 radova? To je ogromna količina. Mislim, ljudi, pa dobro, kao ne deluje mnogo. Ako čitaš 3 rada dnevno, 3 rada pročitati dnevno, boli te glava. Mislim, naučnih i tako dalje. Tebi treba za godinu dana možeš pročitaš koliko? 1.000? Znači, trebalo bi ti 15 godina da pročitaš sve radove. Daleko od toga sam ja sve pročitao. Ja otprilike znam kako da nađem prave radove i do brzih informacija, i to je ono što smo i počeli priču, to vam je internet, morate da znate koju informaciju birate, ne birate, nego uzimate kao validnu, a ne piše na internetu, neko je izneo neki stav. Da, jedno od pitanja, sad ću se nadovežem, pa ćemo da se vratimo na to kako radi uopšte vakcina, ali je bilo jedno od pitanja gde je neko pitao, eto, kad biste vi morali da izdvojite 4-5 dokumenta koji su vama bili neki dokazi da je ova vakcina nešto za što želite da se zalažete i da podižete svest u njoj, koji su to neki vaši najvalidniji, eto, dokazi i istraživanja koje to pokazuju? Dobro. Znači, to možemo da odvojimo generalno za vakcine i za ovu konkretnu za ovu vakcinu. Za ovu, da. Za generalnu vakcinu, samo kažem, moje ogromno iskustvo sa različitim vakcinama i ono što osjećam potrebu da kažem je da sve što naši slušaoci i gledaoci uzmu na dnevnom nivou od leka, pilule, bilo kakve, bilo čega, i u poređenju s vakcinama je manje provereno i manje bezbedno. Dakle, najbezbednija stvar i najproverenija stvar koju ćete u životu uraditi su vakcine. Zašto? Zato što se vakcine daju deci, zato što se daju zdravima. Dakle, izuzetno su stroga kontrola. I procenjuje se da za jednu vakcinu se napravi, pa i ovo treba bar godinu do 2 dana, a da negde 70% vremena prođe samo u kontrolama. Ne u proizvodnji, nego kontrolama, izuzetno rigoznim. Dakle, to meni daje sigurnost kada ja pričam, naravno to je sve dokumentovano, ja i znam tehnologiju pravljenja vakcina, ali znam i kako. Što se tiče ove vakcine, ponavljam, sa 16.000 radova je vrlo lako, ali ono što je ključno je da smo mi dali dve, o čemu čovjek razmišlja kada priča, kada mi kažeš vakcina. On razmišlja da li je efikasna, znači da li ima smisla da dobijem, da li će da me zaštiti i da li je bezbedna. I odmah ću to odgovoriti. Efikasnost, ovo je vakcina jedna od najefikasnijih koju mi imamo.
Moram da naglasim, ova vakcina je, nije vakcina koja leči postojeću infekciju ili rak. To je vakcina koja sprečava da uopšte dođe do infekcije. Dakle, kada vi dobijete vakcinu, vi ne možete se inficirati, a ako ne možete se inficirati, vi onda ne možete da razvijete bilo koju manifestaciju. Dakle, ono, ja sam rekao da razvoj karcinoma do raka, tu prođe 10 godina, ali vi imate tu neke postepene promene koje se ginekolog može da vidi i oceni. Vama je rađena konizacija, vi niste imali karcinom, vi ste imali takozvanu prekancersku leziju. Dakle, nešto što je vodilo, srećom, prepoznato na vreme i vi ste u tom smislu izlečeni od te, ali ne od neke buduće. Da, to sam saznala. Dakle, što se tiče efikasnosti, kada mi imamo iskustvo od 15 i više godina, mi u stvari sad znamo ne sam da ova vakcina stvarno sprečava karcinom, to je rak grlića materice. Kako mi to znamo? Zato što u zemljama koje su rano počele, postoje studije gde su te žene već praćene 10, 12, 14 godina i mi jednostavno vidimo da ona štiti od raka. Ne ulazeći mnogo u detalja, ovo je primenjivo i za bezbednost, ali dozvolite mi minut, dva, samo da objasnim kako mi znamo da li štiti ili ne. Kako funkcioniše nauka? U osnovi je, naravno da je vrlo komplikovan, ali u osnovi je to priča jednostavno i svako može da razume. Vi u stvari imate dve grupe. Znači, osnovni koncept nauke je kontrola. Dakle, ne tvoje ubeđenje, ne čini mi se, nego poredim jednu grupu s drugom. Dakle, vi ovde poredite vakcinisane i nevakcinisane. I trudite se da u obe grupe imate puno ljudi, zašto je puno? Zbog statistike velikih brojeva. I da su slični. Znači, da su svoji ovde žene, na primjer, i da jedni i druge su, da gledate da je ista uzrast, isti, znači, jednostavno, to se, ono, lepa srpska reč, mečuju. Znači, vi, u stvari, uklopite te grupe. I onda pratite neko vreme. I imate sad već 6-7 radova, svi su čuli, mislim, to su skandinavske zemlje, to je iz Amerike, Australija i tako dalje, ja ću reći samo podatke iz Švedske koji su strašno ubedljivi, a to je posle 12 godina praćenja, ok, šta smo poredili? Učestalost karcinoma kod vakcinisanih i nevakcinisanih. I ovde je zavisnosti kad su vakcinisani manji tumora 63%. Kažeš, pa dobro, ali ja bih očekivao ipak malo više. Da, ali to možemo posle da dođemo. Ali kada gledate za one koji su vakcinisani do 17. godine i malo stvari trčim pred rudu, ali sigurno ćemo pričati kad se daje ova vakcina, ok, 17 godina, onda je zašto učestalost tog karcinoma 88% manja. Dakle, 90% manja je skoro pojava karcinoma kod onih koji su vakcinisani nego što nisu vakcinisani. Zašto do 17 godina? Zato što, ponavljam, ova vakcina je preventiva. Ona je efikasna ako je dobijete pre infekcije, a ne kad dobijete infekcije. I pošto je verovatnoća da su se devojke ili devojčice inficirale pre 17. godine mnogo manja, mi smo imali taj rezultat. Ali pazite sad podatak. Ali i od onih koji su dobili između 17 i 30 godina, kod njih je preko 50% manje tumora. Dakle, nikad nije kasno da se dobije, ali je idealno da dobijete što pre, da bismo izvukli maksimum iz te vakcine. Dakle, ona je efikasna i ja sad potpuno mirne duše mogu da kažem, jer je to zasnovana na činjenicama i dokazama da ona štiti od raka grlića materice. A što se tiče bezbednosti, potpuno ista priča. Dakle, ja ću samo dotaći, pa možete me pitati ako ima neko pitanje za nešto konkretno, jer pretpostavljam da će tu biti da li zaziva ovo ili ono, ali mi imamo ogroman broj studija koje potpuno jasno pokazuju da je ovo jedna od najbezbednijih vakcina. U krajem slučaju, Svetska zdravstvena je ovu vakcinu nazvala extremely safe, ekstremno bezbednom vakcinom. Kako mi to znamo? Pogledamo neku učestalost nekog događaja, nečeg kod vakcinisanih i kod nevakcinisanih. I praktično ništa se nije uočilo da, ništa nije iskočilo kao potencijalni alarm, a dato je sad već tu negde oko pola milijardi doza vakcina. Dakle, mi više ne pričamo o hiljadama ili tako. Znate, vi kada date milione vakcina, vi ste u zoni sigurnosti. Kad je bila i priča o COVID-u, onog trenutka kad smo dali do milione, ja sam bio mnogo relaksiraniji. Jer da je vakcina s nečim povezano, to bi iskočilo. Zašto? Zato što se vakcine, kao i mnogi drugi lekovi, ali naročito vakcine, njihov nadzor nad vakcinama nikad ne prestaje. Vi ga nastavljate
desetinama, godinama, decenijama i pošto one počinu da se daju. I bilo šta što iskoči, ako se prepozna, iskoči u smislu potencijalno da je povezano s vakcinom, šta se radi, odmah se ispituje i povlači vakcina. Da. Činjenica da vakcina nije povučena, znači da je ona apsolutno bezbedna, budite uvereni u to, jer smo mi u istoriji imali slučajeve kada, to je rano, to je davno bilo, ali neki slučajevi vakcina gde pitanje koliko su bili povezani, ali se upalio neki alarm, šta su ljudi uradili? Pa naravno su odmah povukli vakcinu. Dakle, činjenica da vi u stvari, da se ona daje, je potpuno jasan dokaz da je ona bezbedna. I nemojte sumnjati u to, jer mi dajemo vakcinu deci i niko je lud da decu namerno izlaže nečemu ili bilo čemu. Znate, to je vrlo važna stvar. Da. Hajde da se vratimo malo na samu vakcinu i da kažemo, bilo je dosta pitanja od kojih tipova, od koliko tipova, pošto postoji ta dvovalentna. Alično. Kod nas je, dakle, na tržištu, kod nas, ne na tržištu, nego u domu zdravlja sad, dostupna devetovalentna, ali tako, od devet tipova štiti. Tako je. Postoje tri vakcine, dvovalentna, četvorovalentna i devetovalentna. Devetovalentna je u stvari ista kao četvorovalentna, od istog proizvođača, ona koja je 2006. bila, a ova se pojavila 2013. Dakle, ona je praktično ista, samo su još dodali nekoliko tipova. Ja ne bih opterećivao ljude sa brojkama tih tipova, ali koji su to tipovi? Dakle, ono što nisam ulazio mnogo u detalje, ali evo sad ću bukvalno u dve rečenice, od tih stotina tipova, od tih 40-ak što izazivaju genitalne, srećom nisu svi sposobni da izazovu rak. Odnosno, to se zove onkološki potencijal, dakle, da dovedu do toga. Ono što smo mi izabrali, samo nekih malo više od 10-12 se procenjuje, možda neki više, to su još neke ispitivanja, mogu da izazovu rak. Mi smo izabrali od njih 7 najčešćih u toj devetovalentnoj. Dakle, 7, koji je bio kriterijum? Oni koji su najčešći i imaju najveći potencijal, najveću moć da izazovu to. To je potpuno racionalno. Drugo, to je sad 7, gde je još 2. Dva koja su uvrčena, oni nemaju, to su neki 6 i 11, nije važno, ali je važno da znamo da mi imamo i ono dodatnu korist, ja volim ono edit velju, dodatnu korist ovih vakcina. Dakle, ta dva tipa ne izazivaju karcinom, nego izazivaju kondilome. Kondilome su genitalne bradavice, to je vrlo nezgodna bolest. U ovoj zemlji i uopšte među ljudima, u ovoj zemlji možda je za nijansu više, postoji stigma što je sve bilo šta povezano sa genitalnom regijom, seksualnim ponašanjem i tako dalje. I meni je to potpuno shvatljivo. Dakle, to je vrlo učestala bolest, a vrlo komplikovana. Ona se ne pretvara u rak, ali se vrlo teško leči. Znate, to su promene na genitalijama koje ni malo lepo ne izgledaju. Vi ih uklonite, oni su skloni da se vraćaju i tako dalje. A ova vakcina, ta dva tipa su odgovorna za 90% njih. Dakle, mi imamo 7 tipova koji su za 90% karcinoma i dva tipa koji su za 90% kondiloma. Dakle, ova vakcina sa velikom verovatnoćom će vas zaštititi. Nikad nije 100%, ali verujte mi, kad vam dođe lekar i kaže 100%, uvijek imajte rezervu, jer u medicini ništa nije, ali mi se približavamo, tih 100% će vas zaštititi i od kondiloma i od karcinoma, odnosno raka. E sad, mi smo kasno dobili ovu vakcinu. Ja sam rekao da je bila ranije, ali realno smo masovnije počeli da damo kad je država rešila da finansira. Ja vrlo pozdravljam to. To je znači bilo u junu 22. godine. Ok, ali jesmo kasno, ali imaju dve važne stvari. Jesmo kasno, ali je besplatna i rešili smo da damo velikoj broju. Dakle, većem broju generacija. To je ono, 9 do 19 godina je država odlučila da daje, što je vrlo važna stvar i odlučila se za najbolju vakcinu. Sad, nikad nije kasno. Bolje je da smo ranije krenuli, ali smo bar krenuli da dajemo i dečacima, što ćemo se vjerojatno dotaći kasnije, što ima i tekako smisla, sa najboljom vakcinom. Jasno je da četvorovalentna sjajno štiti, ali ovdje imate dodatnu korist što imate još tih dodatnih 5 tipova i mnogo veću verovatnoću da vas zaštiti, odnosno manju verovatnoću da dobijete. Ja moram da prokomentarišem, neki ljudi kažu pa nije 100%, pa nikad neće biti 100%. Mislim, ali mi smo pokrili ogromnu veliku većinu i to me u stvari nagnalo, namjerno sam ovo prokomentarisao, prvo da budem iskren, a drugo da ljudi shvate da ova bolest ne sprečava se samo vakcinom. Vakcina je takozvana primarna, ona prva koju unapred radite, nego redovnim ginekološkim pregledima, takozvanim screeningom. Dakle, dobijanje vakcine ne isključuje, ja mislim da, treba da idete redovno. Znate, ozbiljne države to rade, ozbiljan screening organizovan. Što znači organizovan screening? Neko vas zove na telefon, pošalje vam na SMS i kaže ček, dođi sutra. Nažalost, to kod nas slabo funkcioniše. U nekim domovima zdravlja, nekim regijama znam da funkcioniše slabo. Dakle, sve je na svesti, ali evo ja šaljem poruku, dakle,
Vrlo je važno vakcinisati se, ali to ne znači da ne idete redovno na preglede. Dakle, sa vakcinacijom vi drastično smanjujete mogućnost infekcije i da uopšte dođe do nekog razvoja tih lezija, oštećenja koje vode ka kanceru, ali redovnim pregledima nema šanse da vas propuste. Zato što se to prilično jasno vidi, postoje neki testovi, svi su čuli za Papa Nikolao test, vrlo jednostavan test, postoje neki složeniji koji su vrlo pouzdani i ne bih ulazio u detalje, u krajnjem slučaju to je više tema za nekog ginekologa, ali mislim, ako vi uradite jedno i drugo praktično, a nema žene u miru. Znate, mislim, kako da vam kažem, znači propusti su napravljeni na viši nivo. Ja potpuno razumem da žena koja sad ima 40. godine, na primjer, nije ni mogla jer ta nije bila dostupna vakcina, ali su pregledi uvek dostupni. Pa dobro, i to sad i u manjim sredinama teško je naći možda i dostupan termin i dosta ljudi svaljuje, često te kampanje budu onako svaljivačke na žene, kao ne idu na preglede. Ali, ja se slažem da nam sistem nije mnogo. Moramo da ih motivišemo da idemo na preglede i stvarno toga nikad nije dovoljno, ali jednostavno mislim da u nekim manjim sredinama to teže. Ali evo, važno je reći da svaka žena treba da ide redovno i da bude svesna toga, znači ne samo zbog karcinoma gliće materice, ali to je u rutinskom pregledu rutinska analiza, da. Ali eto, mislim, barem jednom godišnje je sasvim optimalno, ako ne, sad verovatno nas ljudi slušaju, naravno sigurno, i sad verovatno će onda da pomisle, jo, kad sam zadnji put bila. Ja uvek to volim da adresiram i da podsjetim. I ako je prošlo godinu dana, pa isplaniraj ako možeš, stigneš do nove godine, ako ne, posle. Ja potpuno razumem da kada znaš da ne, pa svi smo takvi, znaš nešto treba da uradiš, ali treba uklopiti u svakodnevne obaveze, ali nađite, to sam teo da kažem. Da. Ako je malo duže, nije bitno, ali nemojte čekati 5 godina. Da. Hajde sad da se vratimo na taj uzrast. Rekli smo 9 do 12. Bilo je dosta pitanja, a šta je najbolje u tom vremenskom intervalu? Da li sa 12, sa 13 i tako dalje? I bilo je, mislim, najviše pitanja ljudi koji su stariji. Odlično. I pitali su na koji način je njima dostupno, to se sada plaća, ali da li je moguće uopšte da je oni nabave i na koji način. Ali hajde prvo da vidimo da li postoji taj neki idealni pik kad se daje vakcina. Prvo, vi morate uvijek da krenete od toga zašto je vakcina registrovana. Znači, vakcina je lek, spada u lekove. Vi ne možete da date mimo onog što je registrovana. Ja sam već objasnio zašto se ova vakcina ne daje rano u uzrastu, zato što nema rizika od oboljevanja. Znači, vi uvijek dajete vakcinu optimalno. Onda kada je optimalan trenutak, što znači optimalno? Idealno da najbolje zaštiti i najmanji je rizik da ste vi kasno dali. I pošto se ova vakcina, znači nema razloga se daje jer se bolest u suštini prenosi dominantno seksualnim putem, dakle 9 godina je minimalna, ona je registrovana za 9+, što znači nema gornje granice. Dakle, prvo da razumemo da pre 9 godina nema ni smisla je dobijati, nije ni registrovana za to, ali posle 9. godine bilo kada dobijete, vi možete da dobijete. Dakle, to nije sporno. I tu niste nikakvom prekršaju, ni logičkom, ni medicinskom, ni zakonskom, ni bilo šta. Ali sad, to je taj aspekt. Ali pravi aspekt je kada je pravi trenutak, što ste rekli, najbliže i idealno. Studije su inicijalno rađene, moram da objasnim, samo zato što je različito doziranje do 15 i preko 15 godina, pa ću objasniti. Studije su inicijalno rađene za devojke od 15 do 26 godina. I urađene su i tada je doziranje bilo 3 doze. Okay. I tada je vakcina inicijalno bila registrovana za 3 doze. Vi ne možete da registrujete vakcinu pre nego što imate studije koje su urađene. Što je opet daje na ogromnoj meri, znači ne zato što se nekom čini, ne zato što je neko ubeđen, nego zato što studija je pokazala da je efikasna i da je bezbedna. I inicijalno je bila registrovana za 15 godina plus. I išlo se s 3 doze, što je uobičajeni način kako se daju vakcine. Najčešće se daju i odmah da ljudima kažem, znači ako imaju preko 15 godina, oni treba da dobiju 3 doze, to je u prvom trenutku, takozvani nulti dan, posle 2 meseca i posle 6 meseci. Ne pre 6, a može malo posle, ali do godinu dana mora završiti tu 3. dozu. Onda umeđu vremena su urađene studije, naknadno, sa 9 do 14 godina. I šta se pokazalo? Pokazalo se da deca sa 2 doze kod 9 do 14 godina odgovaraju isto ili čak bolje nego malo starija deca i mladi odrasli sa 3 doze. Dakle, odatle proizilazi sada preporuka koja je potpuno jasna. Deca od 9 do 14 godina, dok ne napune 15, dobijaju 2 doze, 0 i 6 meseci, a posle 15, 3 doze. Dakle, to je važna stvar. I sad, zašto je
bolje dobiti što pre, iz nekoliko razloga. Prvo, ajde da krenemo od toga, dobiju dve doze, a ne tri doze. Dakle, manje bola, manje odlaska, manje tih pragmatičnih razloga. Druga, veoma važna stvar, imunski odgovor je bolji. Dakle, deca bolje odgovaraju. To nemojte da se iznenadite, nije to jedina vakcina u kojoj deca bolje odgovaraju. To je potpuno poznato u medicini i imunologiji. Jednostavno, imunski sistem, mlad, ono, mislim, kako kažem, spreman da reaguje i to uopšte nije iznenađujuće. Okay. I treća važna stvar, tada deca idu kod lekara, mnogo je teže naći, znate, mladi ljudi, tinejdžeri, adolescenti, oni se osjećaju moćno i kad će oni da odu kod lekara, a ti mora da ode kod lekara da bi im neko preporučio ili slično. Tako da u suštini to su razlozi i naravno najvažnija verovatno stvar, a to je idealno je dobiti pre mogućnosti da se inficiraju. Mm. I zato se gleda taj, znači, zato je preporuka idealni trenutak u nekom rasponu od 9 do 14 napunjenih godina. Odmah da budem iskren, 15 je presek. Dakle, ako je neko dete, bevojka ili dečko, pošto se je registrovano i za dečake, dobio sa 14 godina i 11 meseci, on ulazi u dve doze. Znači, čim je prva doza pre 15, onda ulazi u dve doze. I sad, naravno, neko možda me pita, pa čekaj, šta hoćeš da kažeš, da neko sa 14 godina i 11 meseci odgovara različito od nekog sa 15 i 1 mesec. Pa naravno da ne. Ali vi morate negde administrativno da pravite. Presek. Vi uvek preseke pravite na osnovu studija. Koje su... Zato sam namjerno objasnio ovo, nisam teo da komplikujem, nego da ljudi razumeju, sad je svima jasno zašto su dve i tri doze. Da. Dakle, idealno je, ponavljam, dobiti u tom nekom rasponu. Sad, šta je idealno između 9 i 14? Ko mene pitate 12, 13, 6, 7 razred, maksimalno do 8, jer tad većina naše dece nije još seksualno aktivno, a onako je neki idealan trenutak, u krajnjem slučaju tada imaju i sistematske preglede u školi, pa je, moraju da odu u dom zdravlja i uz jednu edukaciju, prethodno informisanje, u suštini i te kako mogu da dobiju. Dakle, to je idealno, ali odmah zarez, ali nikad nije kasno. Dakle, i ne postoji, to ste rekli, gornja granica apsolutno ne postoji. E sad, pričamo o tome kome kako daje, tako da. Ova država se odlučila da pokrije 11 generacija, to se stručno u nauci zove kohorta. Kohortova su vam svi rođeni u jednoj godini. I naša kohorta u ovoj zemlji nije mnogo velika, 62-3 hiljade. Znači, nama se rodi 62-3 hiljade beba svake godine. I znači, kohorta je oni koji pune 11 godina u toj godini, 12, znači mi smo pokrili 9-19. Okej? Okay? Ali realno bilo bi bolje, kažem, do tih nekih 15, ali država je odlučila da svi oni mogu da dobiju besplatno. Čak i ako krenete sa dva dana pre napunjenih 20 godina, vi ćete proći kroz tu priču i dobiti sve besplatno. Dakle, niko vas neće zaboraviti. Bitno je započeti. Iskreno, neko iz moje bliske porodice je tako bukvalno dobio pre nekoliko. Požurili smo, eto sve danas, sutra. Mislim, realan je život, ali uspeli smo da je vakcinišemo i o trošku države. Ali to, naravno, ne znači da neko ko ima 20 godina, sad opet se ta priča. Šta hoćeš da kažeš da 19 godina sad ima više razloga neko s 20. Opet je država ova presekla negde i ja bih volao ipak da ona to proširi do 26 godina, jer je to uobičajeni pristup u svetu, to se zove catch-up imunizacija. Vi se fokusirate na mlađe, ali radite catch-up, ono, da nahvatate što kasnije i nekako 26 je bilo uobičajeno u većini zemalja. U krajnjem slučaju tu pokrivate i deo populacije s kojim ja najviše radim i najveće zadovoljstvo imam da radim to sa studentima. I ja sam često promovisao vakcinu i pričao na tribinama koje su ono po 300 ljudi me slušalo i tako, ali uvek se na kraju završio i pitaju pa gde da dobijem, što nas ne stave. Ja nekako uvek apelujem i sad koristim priliku da država malo proširi tu granicu, idealno do 26 godina, tako da eto, a nadam se, ali moram da budem krajnje iskren. Čak i da se to ne desi, mi pričamo samo da li država plati ili ja to platim. Mm. Verujte mi, ova vakcina vredi svaki dinar uložen u nju. Ja iskreno ne znam koliko košta, ona nije mnogo jeftina, ali nije ni toliko skupa ako odemo u neku galeriju ili neki drugi tržni centar i gledamo koliko koštaju krpice koje kupimo, svi mi volimo da lepo izgledamo, a ova je neka investicija za život. Treba i da se dotiknemo koliko štiti dugo i tako, ali eto, to je neka priča. Naravno, nikad nije kasno, ali je bolje što pre. I moram tu da prokomentarišem, neko će da kaže, pa da li ja imam 23 godine, ja sam se sigurno inficirala do sada ili slično, tačno, ali i vrlo malo verovatno da ste se inficirali sa svih 9 tipova. Dakle, za neke će vas sigurno zaštititi, a moram odmah da odam vrlo važnu stvar, a to je mit.
Sada vi pitate koji je bolji imunitet, da li da preležim infekciju ili da se vakcinišem? To je bilo pitanje koje se pojavilo na 20-30 puta. Pa potpuno mi je jasno. Da li je taj prirodni imunitet, pošto i kad pričamo i o drugim vakcinama, ja sam susrala na primjer sa tim za varičele, postoji vakcina zapravo za varičele, da je to bilo kao prirodni imunitet. Kako ne postoji? Ja nisam, nažalost, ali dobro. Nisam znala da postoji, kasno sam shvatila, ali uvek je to, da li je taj prirodni imunitet mnogo jači nego... Pa evo, vrlo ću vam iskreno odgovoriti na ovo pitanje. Dakle, u nekim slučajevima je nešto bolji imunitet posle preležene infekcije nego posle vakcine. To uopšte nije sporno. Ali, vi tu imate rizik infekcije i posledica te infekcije, koji su nekad i smrtni ishod. Dakle, ako preživiš, imat ćeš bolji imunitet. Drugo, to nije svugde primenjivo. Vi imate i tekako nekoliko vakcina u kojima je potpuno jasno pokazano da te vakcine indukuju bolji imunitet u smislu efikasnosti, dužine, trajanja i tako dalje nego prirodna infekcija. Verovatno najbolji primer je HPV infekcija, odnosno HPV vakcina. A evo objasniću, bez ulaženja mnogo u imunologiju, ljudi će vrlo jasno shvatiti. Ova infekcija, ja nisam ulazio u detalje, ovaj virus voli samo epitelne ćelije. Dakle, epitelne ćelije su koža i slezokoža. I on samo uđe u njih i samo je praktično, on samo ne prođe uopšte u dublje delove tkiva, ne prelazi u krv, ne ide u druge organe. Dakle, on je samo lokalno. I to ima dve važne posledice. Jedno je, pošto se svi naši epiteli stalno smenjuju, dakle, te ćelije rastu i otpadaju, vrlo lako se prenosi. To je stvari razlog zašto se lako prenosi. Razumete, mi svi znamo da se koža stalno obnavlja i slezokoža je ista priča. Dakle, to je problem. Ali drugi problem je što je on daleko od imunskog sistema i što vrlo slabo pobudi naš imunitet. Dakle, on ne prodire dublje i onda ga je teže da mi odreagujemo. Ja sam malo uprošćavam stvari, ali ljudima to je jasno. I mi u stvari slabo odgovorimo. I samo ću vam reći, svi ću znaju neka antitela. Samo negde pola, svaka druga žena do možda malo više od toga uopšte napravi antitela posle infekcije koji je štit. Dakle, mnoge ostaju nezaštićene posle infekcije, a kod muškaraca je to manje od 20%. Dakle, kada preležite infekciju, vi možete ponovo da se inficirate istim tipom, a da ne pričamo o drugim tipovima, jer vas on uopšte ne štiti. Jer ti tip, to jeste svi isti virus, ali on dovoljno različit da vas prelažena jedna infekcija ne štiti od druge. Dakle, reinfekcije, ponovne infekcije su prilično česte. Za razliku od toga, ova vakcina se daje intramuskularno, dakle kao većina vakcina, tako što dobijete kao injekciju. I ona u stvari, to je idealan način ili blizu idealnog načina da stimulišemo imunski sistem. Zato što u najbližem limfnom čvoru, a svi znamo te, mi često kažemo limfne žlezde, to svi znaju da je u pazuh pun toga, da se dobije u gornji deo ruke. I obično, nažalost, ljudi to povezuju sa karcinomom dojke, pa da li su uvećane žlezde. Da se razumemo, žlezde mogu da budu uvećane zbog metastaza, ali su mnogo češće u stvari uvećane zbog imunskog odgovora na neku infekciju. Tu se stvaraju idealni uslovi za sjajan odgovor. I dakle, slušajte, sad ću vam precizno reći. Ljudi koji su vakcinisani prave između 10 puta i 10.000 puta veće količine antitela. Wow. Nego infekcija. Dakle, imunski odgovor posle vakcine je u ovom slučaju drastično bolji. Dakle, nema mit koji sam, nadam se, razuverio ljude, ali ima tu jedan drugi moment. Oki kaže, pa dobro, prihvatio sam da si rekao da je to mnogo antitela. Ali koliko ona traju? Pa moje dete, šta ti hoćeš, kažeš da dobije za 12 godina, a sad kad će tvoje dete biti seksualno aktivno je diskutabilno, mislim, šta mi verimo, šta je realnost, ali mislim, ja sam inače čovjek liberalnih shvatanja i imam ćerku, imam i sinove i nije ni bitno, ja sam ćerku već vakcinisao, ali to možemo posle da pokrijem, ja nekako volim i lični primer, ali u svakom slučaju, mislim, važno je da shvatimo da moramo na vreme da ih zaštitimo i da kad će oni dobiti ili kad neće dobiti, mi delujemo na vreme da bude preinfekcija, ali neko onda možda kaže, čekaj, ali da će da ga štiti sa 24, sa 34 godine. Dakle, koliko dugo traja imunitet? Svi smo čuli za slabljenje imuniteta. Ja ne mogu da vam kažem da ste štiti doživotno. Zato što sam odgovoran čovek. Zato što mi imamo iskustvo 20 godina. Dakle, ali mogu da vam kažem da skoro sigurno štiti 20 godina. Odnosno, mi već imamo podatke za 17. Mi znamo da ta antitela ne nestaju, ne opadaju. Svi gledaju kroz prizmu sad COVID vakcina. To je malo druga priča. COVID vakcina i sam virus se menja. Ovaj virus je vrlo stabilan. Dakle, mi znamo da vakcina štiti, to jest ne opada zaštita
ja mogu otvoreno kažem, decenijama. Mm-hmm. Ja se ne bi iznenadio da je doživotno. Ovo spada jednu od najboljih vakcina sa aspekta indukcije imunskog odgovora. Dakle, nije prerano dobiti zato što imunitet traje. Mm-hmm. I to je vrlo važno. Zato se ide na zašto je to idealan trenutak? Zato što je preinfekcije, a vi ne dovodite u pitanje zaštitu sa protokom vremena. I zato je idealno, što smo rekli, 12-13 godina, odnosno pre 15 godina, i nije prerano, ja potpuno to redovno dobijam pitanje i zato sam ga naglasio. Dakle, imunitet je sjajan, imunitet je bolje nego infekcije i imunitet je dugotrajan, a iskreno ja se ne bih iznenadio i da je doživotan. Ali je svakom slučaju decenije, ja mogu to odgovorno da kažem, a i vi možete da budete mirni da ćete biti decenijima zaštićeni. E sad, dečaci. Treba se da bi, naravno. Dečaci, o dečacima se ne priča. Mislim, baš negde nema ih u tom narativu i često uopšte nisu targetirani kao neko ko treba da primi vakcinu. Jasne. I ja sam u nekom od naših prethodnih razgovora, ja sam bila na jednoj edukaciji koju ste vi držali, ja sam zapravo prvi put tu čula i koje posljedice po njih zapravo mogu da budu. Tako da možda i to da podelim. Tako da ne, vrlo je važno. Prvo, ja sam malo pre zaboravio, ali sorry, rekao sam, ali ja nisam nazvao to tako. Mi smo krenuli kasno, ali smo krenuli sa takozvanom polno neutralnom vakcinacijom, gde smo uključili dečake, što je trend u svetu i već preko 50 zemalja u svetu je uvela to. Okay. Ja potpuno, ali kad sam pričao o studijama, ja sam stalno pominjao devojčice. Inicijalno su sve studije rađene na devojčicama. Ali mi moramo razumemo jednu stvar. Pokazano je da je efikasno kod njih. Do skora, do kraja ove godine, ova vakcina nije proizvođena u dovoljnoj meri koliko je trebalo. Mi smo tek sada na trenutku, pričam globalno, da proizvođači proizvedu dovoljno vakcina koliko treba. Zašto ja to naglašavam? Zato što u tom slučaju prednost su imali one kod koga znaš da je efikasnija, to je karcinom grlića matrice, da. To su devojčice. Ali mi smo sada došli u situaciju gde više dostupnost vakcina, ja ne pričam da li zemlja se odluči da kupi, ali nije više razlog da nema vakcine, do sad nije bilo. Dakle, i onda se prešlo i na vakcinaciju dece. Dakle, ja opravdavam zašto to nije bio toliko je meri prisutno ranije jer je imalo svoje etičke, moralne razloge. Da. Naravno, bogate države su ranije krenuli. Mm-hmm. Amerikanci 2011. 13. Australija i tako dalje. Znači, mi imamo zemlje koje preko 10 godina daju i dečacima. Mm-hmm. I imamo vrlo ozbiljne rezultate. E sad, samo vrlo kratko da predstavim rezultat. Ali vakcinisanjem dečaka mi štitimo i devojčice. Mislim. Naravno, ali mi možemo i obrnuto da kažemo. Da. Evo sad ću da vam objasnim priču. Prvo, ja sve vreme pričam o karcinom grlića matrice. Mm-hmm. Dakle, HPV virus, neki od ovih koji sam pričao, ne svi, ali tu je 16-ica, neki, su povezani sa još 5 karcinoma, znači ukupno mi pričamo o 6 karcinoma, znači 6 rakova, kako bih rekao u množini, ne znam ni koji je pravilan gramatički izraz, nije ni važno, od kojih su još 4 u genitalijama, dakle vulva, penis, anus i vagina, ali ono što ljudi ne znaju i takozvani orofaringijalni karcinom, to je malo orofarings, vam je u stvari usna dublja. Mm-hmm. Najčešće su to krajnici ili zadnji deo jezika i tako, koji je inače taj orofaringijalni češći kod muškaraca i relativno nepovoljne prognoze. Kasno se otkrije, nema baš mnogo terapijskih opcija, koji su mnogo efikasni i smrtnosti kod muškaraca 2-4 puta. Dakle, muškarci ne mogu da dobiju karcinom grlića materice, ali mogu neke druge karcinome koji su izazvani istim tipovima virusa koje su sadržani u vakcini. Dakle, to je prvi najbitniji razlog. Dakle, mi štitimo muškarce od bolesti koje oni mogu da dobiju, koji su izazvani HPV-om i koji mogu da budu i smrtonosne. A da ne pričamo o kondilomima. Druga stvar ste vi dotakli. Glavni prenosioci su muškarci, jer kod njih je tek asimptomatski. Ne znaju da imaju i prenose, dakle mi presecamo lanac prenošenja. Okay. Naravno, neko možda kaže, pa čekaj, ali ako ja vakcinišam žene i ti muškarci nemaju od koga da dobiju, to je relativno tačno. Tačno je za heteroseksualne, ali to je efekat tek kada vi imate preko 80% vakcinisanih. Ja bih voleo da mi imamo 80%, onda bi verovatno imali neku drugu temu. Da mi imamo 80% vakcinisanih. Mi smo ljudi u ovom trenutku, ja znam podatke s početka septembra, na 3,7% vakcinisanih, znači ispod 5% onih koji imaju pravo da dobiju. Znači, pričamo samo o 19%. Znači, a to je mali da. Dakle, ove zemlje koje sam pominjao, Amerika, naročito Australija, svi su čuli Australija je iskorenila, pazite, eliminisala i iskorenila nije ista reč. Kad kažete iskoreniti, znači da nema više uopšte bolesti. Nema izazivača.
to nije realno za HPV. Da, da, to. Ali eliminisati kao realan problem, nego da to bude sporadična pojava, dakle kao stalno prisutan problem, to je vrlo realno i Australija je procenila da će to postići već 2035. godine. Zašto? Zato što oni imaju velike obuhvate. Šta je obuhvat? Procenat u nekoj generaciji koju vi dajete, oni to rade u školama. I oni to rade već ogrom, tamo ne može se upiše škola i ne može se da u vrtić, ako znači, niste vakcinisani. Znači, deo je obavezno. Ne, vrtić može, nisam tačno rekao školu, zato što je kasnije davanje, sad sam pravio lapsus, ali potpuno je jasno ljudima. I obavezna vakcinacija. I kako da vam kažem, oni su sa godinama iskustva postigli da vi više nemate od koga da dobijete HPV. Zato što su svi zaštićeni. E, u tom trenutku mi možda pričamo da li treba muškarcima, ne, ali su i oni krenuli kod muškaraca i vidjeli dodatnu korist, između ostalog, zato što nisu svi muškarci heteroseksualni. Mm-hmm. Mi treba da pokrijemo sve, znači to je neka, a da ne pričamo o nekoj rodnoj ravnopravnosti, dakle imamo i medicinske, imamo i moralne razloge, u krajnjem slučaju imamo ne samo medicinske u smislu sprečavanja bolesti, nego i sprečavanje kod tih osoba, nego i širenje bolesti. Da, sa polno neutralnom vakcinacijom i velikim obuhvatom mi ćemo eliminisati i bilo kakvu bolest povezanu sa HPV-om, dakle ne samo karcinom grlića materice, a to, pomenuli smo brojke, ali nismo konkretizovali, preko 1000 žena svake godine u Srbiji, malo varira, oboli, a između 400 i 600 i nešto, u zavisnosti od godine, umre. To znači svake dan dve žene umru od bolesti koja je apsolutno preventabilna. Kad kažem apsolutno, nije 100%, da ne biste bi negirao, ali se približava 90%. Sa screeningom, da, to praktično ne smije se dešavati. Spomenuli ste sada Australiju, a čini mi se da ste pričali o nekim drugim skandinavskim zemljama, da su imale slične iskustva sa dugom imunizacijom i sa tim velikim obuhvatom. Koje su još zemlje i koje možda je to neki najveći uspjesi Švedsku, koji imate, su zabeleženi? Da, Švedska, Finska, sve. Mm. Znači Švedska, Finska, Danska, apsolutno sve zemlje. S tim što, zaborio sam malo pre da kažem... Tamo je obavezno svuda ili kako je? Ne. Obaveznost i nije obavezno, to je nešto što je relevantno. Mm-hmm. I što je relevantno i za našu zemlju. I mislim, ja bih volao da je HPV obavezna, jer onda kad je preporučeno, ljudi često percipiraju da je to manje provereno, novije i tako dalje. Ti moraš da, po našem zakonu, kad je preporučeno, moraš da daš pristanak, da budem krajnje jasan. Sami adolescenti, ako imaju punih 15 godina, mogu sami da daju. Znači, ne moraju da pitaju roditelje. Ja ne kažem da ne treba da pitaju roditelje, ali tako, do 15. godine mora roditelj ili staratelj. To je po zakonu tako i čim treba da se potpiše, ljudi imaju rezervu. Ali mislim, ne znam, svako je već godinama, vi bilo šta da uradite u bilo kojoj našoj ustanovi, vi potpisujete da ste informisani o svim. Vi ni ne pročitate šta, ne postoji nalaz lekara u kome to niste potpisali i niste vidjeli. Dakle, to je potpuno standard, razumete. Tako da tu uopšte nije problem. Dakle, ali na primjer skandinavskim, koliko ja znam, nije obavezno, ali tu imate visoku svest, imate visoku zdravstvenu prosvećenost. Mislim, to su zemlje koje za sve vakcine imaju obuhvate koje su blizu, preko 90%. Ja znam da, na primjer, da li Norveška ili ne znam koja je skandinavska zemlja, dečake ima preko 90% vakcinisane. Znači, to su fantastične cifre i naravno da će vrlo brzo iskoreniti, ponavljam, eliminisati ovu bolest, a boga mi iskoreniti neke druge bolesti. Tako da, evo, ja ću vam samo dati jednu malu digresiju. Skoro je bio sastanak stručni, ali veoma posećen, povodom nešto više od godinu dana, ali suštinski godinu dana, nego smo sačekali da prođe leto, HPV programa imunizacije u Srbiji, i jedno 200 lekara je bilo i nek moj dragi kolega, profesor Petrović, je pitao onako javno, dobro, ko je od vas za obaveznu imunizaciju HPV-a? I svi su digli ruku. Svi, da. Dakle, tu ne postoji nikakva sumnja da je to okej, da je to ispravno i da bi to drastično imalo bolji efekat, ali nepopularno je s nekih aspekata, ja ne bih sad ulazio u politički populizam ili bilo šta drugo, malo podilaženje, ja nisam pristalica preteranog podilaženja, ja sam apsolutno za svačije pravo, ali ja mislim da kad su stručne stvari u pitanju, neko mora to da predoči, ali nije bitno, bitno je da zato i moramo da radimo ovo što radimo, a to je neka vrsta prosvećivanja, mi u stvari informišemo ljude, pričamo, ja vrlo argumentovano pričam, na ljudima je da procene i da poslušaju. Moja poruka je potpuno jasna, ne propustite priliku da zaštitite vaše dete od karcinoma koji
pitanje da li će neko da dobije, ali neko će sigurno dobiti od hiljade dece koje sada imamo. Mm. Znači, a sve možemo da ih zaštitimo. Eto, tako. To je tako da ta obaveznost i to je jedna više organizaciona stvar, ali jeste tema. Dakle, ova nije obavezna samo zato što se još niko nije odlučio. Ja očekujem da će to biti u nekoj doglednoj budućnosti. A znate kako to funkcioniše? I tako će i biti. Jednostavno, mi pravimo pravilnike za 3 godine unapred i onda će se u jednom reći od tog i tog trenutka će preći kada dovoljan broj ljudi i onda će ona biti vjerojatno fokusirana na 6. ili 7. razred, odlučit će se organizaciono i bit će sjajno. I vi ćete uvijek imati tu neku catch-up, da, one koje ste propustili, ali onda ćete do tog trenutka u stvari vi generisati većinu mladih koji ne mogu da dobiju infekciju. Kada ne mogu da dobiju infekciju, ne mogu ni da je prenesu, ne mogu oni da imaju karcinom, ali ne mogu ni da je prenesu. I mi ćemo suzbiti vrlo nezgodnu bolest, HPV infekciju, kondilome, a da ne pričamo o karcinomima, ne samo grlića matrice. E sad, brojni komentari koji su dolazili jesu na račun pedijatara. I meni se jako svidalo što sam videla da ste vi imali brojne edukacije u Čačku, išli ste po Srbiji, mislim da je to jako važno i da nismo svesni koliko neki zdravstveni radnici nisu senzibilisani, nisu dovoljno možda edukovani na neke teme, ne znaju kako da im priđu. I dosta ljudi mi je pisalo da je zapravo pedijatar bio prepreka da se reše za vakcinu. Da oni budu ti koji, pa ne moraš, baš taj prirodni, možda zagovarači tog prirodnog imuniteta i tako dalje. Koliko je bitno to, taj rad sa pedijatrom, koliko je vama je to važno? Mislim, kako da vam kažem. Znači, prvo ja moram da budem korektan i kolegijalan. Drugo, ja sam duboko ubeđen da ogromna većina lekara, a naročito pedijatra za vakcine. Znači, to uopšte nije sporno. Postoje sporadični slučajevi, ali ja stvarno ne bih njih ulazio. Ogromna većina jeste i to uopšte nije sporno, a ja moram da, onako, kako da vam kažem, stanem na stranu pedijatara zato što oni jesu stub imunizacije. Znači, na njihova pleća, vi imate i vakcine za odrasle, ali većinom oni podnose to. A, ono, da kažem žargonski, ne znaju ljudi da je udaraju od posla. I nije lako, meni je lako sad da sedim, zato što imamo dovoljno vremena, ali ti kada ti je puna čekaonica, imaš 15 minuta da sve uzmeš i anamnezu i vidiš zašto je neko bolestan, pa treba još i da pričaš o vakcini, nije im lako. Ono što jeste činjenica, ja jedan veliki deo mog posla je u stvari edukacija pedijatra i to, ja sam vrlo posvećen tomu, ali ja moram da vas uverim. Ja sam predavao različitim grupama lekara. Najbolji, ono što bi rekli, štreberi su pedijatri. Oni su vam najzahvalniji. Oni vas slušaju, oni upijaju i oni to sprovede delo. Njima samo nije lako. Ali je činjenica da, kako da vam kažem, ima na svakakvih, pa neki jednostavno ne znaju dovoljno i ne osjećaju se dovoljno konforno. Dakle, nisu oni protiv. I onda ne kažu oni nemoj da dobiješ, nego dovoljno da vi kažete kad vas pita neko, čim vas neko pita, on nije ni za i protiv, nego on treba dodatno. Čim mi kažete, pa, znači to on je važan. Ja u stvari to radim. Moja misija je naravno da informišem, da dajem sigurnost tim lekarima, da oni kažu jednim afirmativnim, sjajnim, ono, ubedljivim tonom, šta? Što čekaš? Nisi još dobio? Odmah. To treba da bude uniformno, unisono reakcija svih lekara, a naročito, pazite, nije to samo to. Mi imamo problem s ginekolozima u nekoj meri. Zašto? Ginekolozi nisu namenjeni da promovišu imunizaciju, ali vrlo često majka pita svog ginekologa da li da vakciniše dete i tako dalje. Ja naravno sarađujem vrlo sa ginekolozim i tako dalje, ali neretko se čuje neki komentar koji opet pa. Nema tu ekstremno negativnih komentara. Tu ima dovoljno, znači, i onda to prelomi nekog... Da ljudima stvari, je dovoljno tako, malo pa da dovoljno, sumnju. Pa čekaj, ako moj ginekolog i tako. I, mislim, moramo da radimo, moramo svi da... Zato sam rekao unisono, dakle, da svi pričamo istu priču. Ali ne zato što, kako vam kažem, zbog efekta, ne znam, nekog, nema tu marketinga. To je istina na naše, činjenice su na našoj strani. Mislim, kako vam kažem, nauka, naučni dokazi. Ja potpuno razumem da je ljudima nauka apstraktna, komplikovana, ja to razumem. Ali verujte mi, ona je tako koncipirana, ponavljam, uvek imate kontrolnu grupu i analizu da... retko šta je ubedljivije od jasnih naučnih dokaza. Drugo, nije dovoljno, ima i neki rad koji je pokazao. Vraćam se na 16.000 radova koji svi isto pričaju. Neki ovaj, neki ono. Mislim, tako da, ja sam, kada pričam, ja verujem da delujem ubeđeno i onako ubedljivo, ali ja duboko verujem u to i ja sam, ponavljam, u zoni jedne sigurnosti, jer ja znam da je to naučno vrlo verifikovano. Verujte mi,
da ja imam neka preispitivanja, pitanje je da li bi ovde sedeo i pričao, a u svakom slučaju zvučao bi u skladu sa mojim stavom. Dakle, ovde nemam nikakvu sumnju. Ovo je jedna sjajna, uopšte vakcine, sve koje se koriste, vraćam se na ono što sam na početku rekao, da nije dobra, ne bi se ni koristila, da nije bezbedna, ne bi se koristila, ali ova vakcina, ja volim to malo da dam na lično. Znate, ono, kako kažeš, ko ti je najdraže dete? Pa, znači, nijedan roditelj neće nikada se... E, pa ja malo svoje vakcine doživljavam kao decu. Favorizujem. Volim ih, pa sad treba neku da favorizujem, ali ako bi iskreno, ako off the record, rekao, ova vakcina spada u najbliži idealni, jer je ekstremno bezbedna, ekstremno efikasna. Sa malo doza indukuje imunski odgovor koji je dugotrajan. Vi ste čuli sigurno da vakcine daju doživotni imunitet, ali to su po pravilu žive vakcine. Vi znate za tetanus da morate da dobijate mnogo doza, pa kad se povredite, ako skoro niste, opet morate da dobijete. Mm. One su fenomenalno efikasne, ali moramo da podsjećamo imunski sistem s vremena na vreme. Žive vakcine dobiješ jednom ili dva puta i ceo život ti. Ali ova vakcina, kad sam već kod toga, nismo dotakli samo vakcinu, neću da trećem ljudi, ovo nije živa vakcina. Ova vakcina se stoji samo iz jednog proteina, ona je takozvana subjedinična, ima samo jedan protein. Dakle, glavno pitanje je jedno koje često dobijam, da li ja mogu da dobijem bolest od ove vakcine? Ne, jer ne dobijaš uopšte živ virus, mislim. U stvari, znate šta mi dobijamo, ako ćemo pošteno? Mi dobijamo jedan protein tog virusa, koji uopšte nije ni prečišćen od virusa. On je dobijen takozvanom rekombinantnom tehnologijom iz kvasnica. Znate šta su kvasnice? Mm-hmm. Iste one koje se koriste za hleb, bukvalno iste, ili za pivo, one su napravljene da u laboratorijskim uslovima prave protein virusa. I onda taj protein ima osobinu da se sklopi kao virus, ali ne može da bude infektivan jer nije celokupan, nema onu čuvenu nukleinsku kiselinu. Mm. Ovaj virus nema DNK, tako da to je u stvari ekstremno bezbedna vakcina i može da se da i ženama koje su trudne, mada se ne daje, objasnit ću zašto, i imunokompromitovanim, dakle oni koji su slabijeg imuniteta. Mm-hmm. Dakle, ova vakcina praktično skoro da nema niko da ne može da je dobije. Naravno, van onog što sam rekao šta je idealno da dobije. Mislim, da. Mogla bi i deca, samo nema potrebe. Da. Pričamo o manjoj deci. Nismo spomenuli ta neželjena dejstva, da li postoje, i to je isto dosta ljudi pitalo. I sad ste pomenuli trudnoću, dosta upita je bilo s tim i verujem da pričate dosta o tome, da li utiče na plodnost. Odlično. I na koji način, i da li tu postoje neka istraživanja, verujem da da. I alergije i ova vakcina. Odlično. Da, ovako, znači, ja sam rekao već da je izuzetno bezbedna vakcina. I sad ću malo i da dokumentujem to u nekoj meri u kojoj mogu ovako usmeno, bez pokazivanja nekih slajdova ili slično, ali verujte mi, mislim, sve to stoji. Dakle, ova vakcina, vi imate nešto što se kaže kontraindikacija za dobijanje vakcine. Znači, to je jedna rogobatna stručna reč, opet, koja znači ne smeš da dobiješ. Okay. Praktično, ova vakcina nema kontraindikacije. Dakle, svi mogu da je dobiju. Jedini ko ne sme da je dobije, baš ne sme, je neko ko je odreagovao burno na prethodnu dozu vakcina. Što je raritetno, izuzetno retko. I opisano je retko, ajde da kažem, jedan u milion. Dakle, a to vam je red veličine burne alergijske reakcije i na svaku drugu vakcinu. I za sve dečije vakcine, to je red veličine. Burna. Ne pričamo, znači, da, nekom malo svrabu ili otoku, tako dalje. Mi pričamo o burnoj reakciji. Ona je izuzetno retka i nije opisana i u Srbiji nijedna nije zabeležena i uopšte retko je. Znači, bilo je mali broj slučajeva. E, ali vi morate da odmah definišete kada neko ne sme da dobije. Dakle, to je više teoretska rasprava i tako. Mimo toga, postoje nešto što su prolazne kontraindikacije. Šta znači prolazne? U ovom trenutku nemaš dobiješ to kad imaš neku infekciju. Pa sačekaš da prođe neku temperaturu ili nešto. Čak i blaga kijevica nije kontraindikacija. To je za svaku vakcinu. Dakle, ako izuzmemo to, svi mogu da je dobiju. Dakle, apsolutno. Sad ti kažeš, pa da li imaju neke neželjene reakcije? Pazite, neželjene reakcije postoje za svaki lek. Ali za vakcine su one najmanje izražene. Baš zbog onog što sam rekao, da su najbezbednije, najviše kontrolisane, što se daju deci i daju zdravima. I onda smo mnogo rigorozniji prema one. I naravno, one su širok spektar. Čega se mi plaćamo? Mislim, u neželjene reakcije spada i otok, bol, crvenilo. Svrab posle toga, da li su to razlozi da ne dobijemo vakcinu što me boli ruka jedan dan? Budimo realni, a to jest. Ono čega se mi plašimo, generalno, a veoma strogo pratimo i ispitujemo za svaku vakcinu, su teške neželjene reakcije. I u teške neželjene reakcije podrazumeva da se desi neka bolest, neka komplikacija, neka posledica koja može da ugrozi zdravlje na ovaj onaj način. Nijedna teža neželjena reakcija nije pokazano da je povezana sa ovom vakcinom.
uključujući, možemo tu da sve smestimo, i sterilitet ili infertilitet. Naravno, vi ćete naći to na internetu, ali to je sad ona priča da ljudi neodgovorno to napišu i tvrde. E sad, zašto sam ja opet zoni sigurnosti i mogu ovako ubedljivo da govorim? Zato što kada neko napiše bilo šta, a ova vakcina je naročito ranije povezivana sa svim i svačim. Ja sad mogu da vam nabrojim 10 do 15 stvari autoimunske bolesti, neurološki poremećaj i tako dalje. Neki poremećaj na nivou jajnika da bude slabiji kapacitet da proizvode jajne ćelije, što opet se kao dovodi od jednog. Sve to nešto povezano sa ovom vakcinom u internetu, nečije tvrdnje i tako dalje. E sad, nauka kako funkcioniše? Kad neko iznese tvrdnju, onda se naprave studije da vidi da li je stvarno to ili nije. Ja volim da napravim, komentarišem, žali Bože para za to. Znači, to košta i vremena i para. Nije sporno, ali vi na kraju imate studije koje pokaže da to nije tako. I mi u stvari za sve te studije smo pokazali da nije povezano. Pazite, povezano, kad kažem, pričam o uzročno-posledičnoj vezi. Vremenska povezanost postoji. Ali šta znači vremenska povezanost? Pa mislim, slučajno se ljudi u svakom trenutku umiru, oboljevaju, svašta dobijaju, dobijaju autoimunske bolesti. Kako vi u nauci znate? Sad mi neko kaže, a otko ti znaš da li je neko ko je posle 7 dana dobio autoimunski dijabetes, na primjer, nije dobio zbog vakcine? Ja kažem, ne znam da li on je da ste dobio ili nije. Ali ja znam da ima studija koja pokazuje učestalost ogromnog broja, na primjer 200.000 devojaka koje su dobile vakcinu i 200.000 koje nisu dobile vakcine. I praćene su neko vreme. I onda smo gledali učestalost bolesti kod jednih i kod drugih. I ako i jedni i drugi se desi bolest. Na tako velikim ciframa devojke oboljevaju. Ali ako vi nemate češći među vakcinisanim nego nevakcinisanim, to je slučajna pojava tog događaja. Ona nije povezana s vakcinom. E, tako mi imamo za sve živo. Uključujući infertilitet i bilo šta drugo, razumete? Dakle, naravno da infertilitet postoji, ali nije povezan s vakcinom. Zato što ga vi nemate češći kod vakcinisanih nego kod nevakcinisanih. I to je primenjivo za bilo šta, pa čak i promiskuitet. Neko se našao pametan da dovede u pitanje promiskuitet. Znači, ulazimo u delikatnu sferu, dakle, stigme koje smo dotakli, ali naravno i tabu teme, sve što je vezano sa intimnim seksualnim ponašanjem, u mnogim društvima je relativno tabu tema. I onda kao, da li će sad dete, da moje dete, da bude promiskuitetno, zašto? To su naravno bile tvrde. Ja se nadam da nismo, da smo to prevazišli, dete. Pa kako da vam kažem, ja volim da dotaknem to, zato što onda su ljudi uradili studije i pokazali da oni koji su dobili vakcine nisu promiskuitetniji. Sad, kako vi to znate? Pa rade se stručne ankete, naravno, napravi se i vi uradite to je, i uradite statističku obradu, kao i za bilo šta drugo. Ne znam, učestalost infertiliteta ili učestalost autoimunske bolesti. Dakle, mi za sve što je neko napisao imamo studije da nije. Znate, tako da to meni daje ogromnu, meni ponavljam, žali Bože truda i para, tako dalje, ali smo sad u zoni sigurnosti i zato je Svetska zdravstvena napisala ekstremno bezbedna vakcina. Šta mislite, da ne bi napisala to, da bi napisala to, da to nije slučaj? Naravno, mislim, sve vakcine su bezbedne, ali ova stvarno za nijansu više. Dakle, izuzetno bezbedna vakcina. I praktično, jedino čega treba da se, ja volim da otvoreno pričam o tome, mada, to je, zato što je primećeno, naročito to je u Australiji gde se daje u školama. Znate, to su devojke 12-13 godina, a boga mi muškarci, nisu oni mnogo hrabriji. Kad vide iglu, poneko malo izgubi svest, razumete? I to se zove u medicini sinkopa, to je u stvari zbog pad naglog pritiska, izgube svest. Ali to je kod svake, mislim. Naravno, to nema veze sa ovom vakcinom, nego sa vakcinacijom, naročito u tom uzrastu, dete ne može da izgubi, dete plače od prve godine života. A ovde može se desiti, mada i to je bilo zacinjivanje. Dakle, to nema veze s vakcinom, nego to je više psihogena reakcija, ali tu onda postoji praktični aspekt da se ono sedne. Pa znači, naravno, čisto da neko ne bi pao i ne bi se povredio. Krvi, i tako, to je, eto, to je to. Zato namerno to pominjem jer će neko pročitati, to se zove sinkope, naravno to je opisano, čak i domino efekti u Australiji, ja sam čitao radove, gde padne jedna devojka pa padne još tri, razumete, i to je naravno opisano i onda postoji predostrožnost. Ali ponavljam, to nema veze sa ovom vakcinacijom, to ima veze sa strahom od igle i kako vam kažem, kolektivnom reakcijom na nešto. Znači, skloni smo da uvek kolektivno reagujemo i da kolektiv ispotencira neku reakciju i u smislu pozitivne. To vam je fenomen stadiona, koncerta i tako dalje. Kada svi onda i vas ponese, pa može da bude u ovom nekom smislu. Alergije nismo još pokrili. Tako je, pa rekao sam, burne alergije su izuzetno retke. Jedina druga alergija koja može da bude razlog da ne dobijemo ovu vakcinu, ali to je prilično retka stvar u medicini, alergija baš na kvasnice, jer se pravi na kvasnicama. I to sam zapravo htio pitati. Pa to ako postoji dokazano, to je jedino. Alergija na penicilin, na ne znam šta drugo i tako dalje, nema nikakve veze. Jer
kako vam kažem, nije, pritom alergije nisu problem zato jer se vakcine zato i daju u kontrolisanim uslovima. Mm. Postoji antišok terapija. Ako i vi odletite, uđete u neku alergiju koja je izuzetno retka situacija da se desi, lekar će odreagovati. Tako da ja se ne plašim toliko alergija, pogotovo za vakcine koje se daju uvek u nekoj ambulanti gde uvek imate obučeni kadar. Ali ponavljam, ni jedna druga alergija, se možda alergija na kvasnice i na prethodnu dozu, što je izuzetno retko, nije razlog da se ova vakcina ne dobije. I kada to tako svedemo, dakle, ona se ne daje u trudnoći zato što nema potrebe da se daje u trudnoći. Ali su, naravno, slučajno davane u trudnoći. Devojka ne zna da je trudna, dobije i otkrije za nekoliko nedelja da je trudna. I takvih devojaka je praćeno više hiljada. I nije primećen nikakav problem. Što nije iznenađujuće, jer je ova ta subjedinična mrtva vakcina. Znate, mi imamo čitav niz vakcina koje se daje u trudnoći. Za grip, za COVID i tako dalje, koje znamo su bezbedne. Zašto se ne daju? Da zaštiti majke koje imaju težu formu bolesti, a da zaštitimo i dete. Da ne ulazim, to je jeres u Srbiji, mislim, ali evo ja ću biti krajnji iskren, moja žena se vakcinisala protiv gripa kad je imala trudnoću. Pa naravno, zato što ja kao odgovoran čovjek i ona isto lekar, nećemo da slučajno gledamo u pasulj da li će da dobije grip i da li će da bude buran ili neće da bude. Mislim, to je jednostavno neodgovorno ponašanje. A znate, mislim, fenomen u ovoj zemlji neće valjda, to je jedna od najčešćih rečenica, ostavite otvoren šaht na ulici, pa neće valjda niko da upadne, pa neko će upasti. Nemoj da ga zatvori ga. A ja to pričam zato što u mojoj ulici živim u strogom centru grada, mislim u Vračaru, ne strogom, ali drugom strogom posle Dorćela, je, mislim, stoji odvojen šaht koji je poluprekriven već. Pukla je neka cev pre 3 mjeseca i to niko se ne seti da promeni. Dok neko ne bude upao ili dok ne pozovemo neku televiziju koja će da dođe da snimi i onda će da odreaguje. Tako da neće valjda. Neće valjda. Nemojmo neće valjda, nego neće sigurno ako se vakcinišeš. Mm. Još jedno pitanje je bilo da li su potrebni neki pregledi pred vakcinu i zapravo ajde možda da pokažemo kako je taj proces, ako verujem da ima dosta roditelja koji ovo slušaju, koji će posle emisije, nadam se, rešiti da idu na vakcinu. Dakle, odlazi se u dom zdravlja, tamo se izjašnjava želja za vakcinacijom. Tako. I kako, da li su potrebni neki pregledi pre toga? Jedan rutinski pregled. Da. Koji podrazumeva da se vidi da li ima temperatura ili ne, ali ništa mnogo više od toga, kao i za bilo koju drugu vakcinu. Mislim, to su deca koja su po pravilu zdrava i tako dalje. Taj pregled je više fokus u prvoj i drugoj godini kod beba, jer tu on ne može da ti kaže bole me grlo ili nešto, pa mora da se pregleda. Ovde je potpuno jasno, ako neko nema temperaturu i dobro se osjeća, nema nikakav razlog da ne dobije. Tako da postoji jedan rutinski kratkotrajan pregled i praktično odlazak može odmah da ima. Ono što ja znam kao neke informacije i nadam se da će zaživeti, planira se da se onako sistematski ne vakcinira. Ne da se vakcinišu u školama, nego da se radi edukacija u školama, da roditelji i sami đaci dobiju informacije i da eventualno čak i da taj pristanak se ranije potpiše, da onda kada dođu sistematski pregledi, budemo efikasniji. Mm-hmm. Zato što ja sam vakcinisao ćerku koja ima 14 punih godina, ali moram priznati da sam ja sam razvlačio nekoliko meseci dok sam se nakanio da odem i tako dalje. Ja to razumem ljude, tako da taj neki praktični aspekt je ok. Dakle, treba otići kod svog pedijatra i tražiti tu vakcinu i može odmah da dobije ako je dete zdravo, a to je 99% slučajeva, nema nikakav razlog. I vakcina je dostupna nas u svim domovima zdravlja, koliko ja znam. Znači svaki lekar, pedijatar u svakoj ordinaciji ima negde u frižideru barem jednu tu vakcinu. Ha, teoretski možda može se desiti da je nekom trenutku nestalo, ali ja stvarno ne verujem da je to slučaj. To je možda bilo u prvim danima jer je bila navala, razumete, ali to su oni ljudi koji su kao zapete puške čekali, sad je to obezbeđena distribucija, sasvim ima dovoljno vakcina, ne brinite, ali nemojte čekati zato što čekanjem uvek rizikujete da se neko inficira. Vi, kako vam kažem, Marfijev zakon je čudo, kako vam kažem. Mislim, ne treba trčati sad možda dete odmah što pre, ali ako ima 9 godina, ali ako vam je dete već neki 6-7 odmislim razred, apsolutno nemojte čekati. A naročito ne ako je blizu 15. godine. Iz mnogo razloga, rekao sam, jedan vrlo praktičan je 2-3 doze. Jeste, pa mnogo je stvarno lakše. Pa manje boli, mislim, lakše, manje odlazaka, a isti čak i bolji efekat, što je sad potpuno jasno pokazano. Da. Pa jer to je uvedeno pre dobrih skoro 10 godina. Znači, nismo mi to juče promijenili. Ja jesam. Znači, 2006. je registrovana vakcina, a negde 2014. 15. je Svetska zdravstvena prešla sa 3 na 2.
Čak sad ima neki trend i da se možda i dalje smanjuje, da ne bude 3, ali ok, vrlo brzo će se možda to desiti, za sad je ovako. Šta mislite, jel postoji, kad pričamo ovo, nešto što se zove kao kolektivni imunitet, što može da se izgradi i... Jeste, super što ste to pitali, da. To sam zaboravio. Kolektivni imunitet postoji za veliku većinu vakcina, odnosno infekcija. Praktično, ako se infekcija prenosi sa čoveka na čoveka, onda kolektivni imunitet ima smisla. Naprimjer, za tetanus ne postoji, jer vi tetanus ne dobijate od drugog čoveka, nego unošenjem spora, a spore su otporne forme bakterija koje su prisutne svugde, i ovaj, praktično to što su svi oko vas imuni, vas neće zaštititi. Ali za sve bolesti koje se prenose s čoveka na čoveka, a to je većina bolesti, i tekako postoji kolektivni imunitet. Šta je to? Pazite, Englezi imaju lep izraz herd immunity, oni to zovu imunitet krda. Pa na neki način jesmo životinje, ali tako, mislim, biološki gledano jesmo. Nezavisno kako mi to zovemo, to je taj neobičan indirektni efekat vakcina. Ja volim da to ispotenciram, jer da li vi znate mnogo lekova koji deluju na nekog koji nisu dobili taj lek? Dakle, ja, ako imam hipertenziju i popijem lek, neće vama smanjiti pritisak. Možda hoće ako se ja smirim pa vas manje nerviram, to ja volim da iskarikiram, ali suštinski, lekovi deluju oni koji dobijaju. Ali ako je to bolest koja se širi, zarazna bolest, vi suzbijanjem bolesti kod te jedinke, vi štitite i drugi. Dakle, šta je kolektivni imunitet? Ako imate dovoljno veliki obuhvat, šta to znači? Vakcinišete veliku većinu ljudi, što ne mora nužno da bude 95, ono, blizu 100%. Nekada je to dovoljno i 70-80%. Vi u stvari smanjujete mogućnost da taj izazivač, virus ili bakterije, kruži među ljudima. Jer ono mogu da kruže samo između onih koji nisu imuni, dakle koji nisu vakcinisani i nisu preležali. I smanjuje se broj i onda je manja verovatnoća. I onda vi ne morate da vakcinišete 100% da biste eliminisali bolest. Dovoljno je, kažem vam, nekad i 80%, nekad 90% i to je taj kolektivni imunitet. Dakle, apsolutno smo mi na pragu kolektiva, oni radi posao i, kako vam kažem, vi... Vakcinacijom devojčica ste štitili u priličnoj meri muškarce, ali nedovoljno, pomenuo sam 80%. Dakle, u ovom trenutku smo mi daleko od kolektivnog imuniteta, ali pošto je ovo dugotrajni imunitet, verovatno doživotni, svakim novovakcinisanom osobom mi povećavamo, mi smo bliže tom idealu. Dakle, ja to svakom pedijatru kažem, ako si danas vakcinisao jedno dete, ti si uradio dovoljno za dan, ti si nešto uradio u životu, jer si ti nekog zaštitio od podcijeljenja, ko zna da ko će da dobije ili neće, mislim, ne možemo da gledamo pasulj. Ali ti znaš da ta osoba koja je vakcinisana skoro sigurno neće dobiti karcinom, a ako ide na redovne preglede, sigurno neće dobiti vakcinu. Tako da, znaš, to je neka stvar. I mi smo sad daleko od kolektivnog, ali polako smanjujemo mogućnost prenošenja. Dakle, moja čerka niti će dobiti HPV infekciju, niti će preneti nekom svom dečku u budućnosti, momku, mužu ili tako dalje, i obrnuto, i to je to. I kada mi generišemo dovoljno, to je lepa stvar o vakcinaciji, zato ja volim i tako se zdušno bavim tim. Solidarno. Jer vi imate, tako je, jer mi imamo, nekad neke osobe ne mogu da dobiju vakcinu iz mnogo razloga, a često medicinskih. Za ovo smo rekli da je to retko, ali za žive vakcine, vama imunokompromitovane osobe, opet rogobatna reč, ali znaju ljudi šta je to. To su ljudi kojima ne funkcioniše dobro imunski sistem, oni ne mogu da dobiju žive vakcine. Jer te vakcine jesu oslabljene za nekog koji ima normalan imunski sistem, ali za one koji imaju oslabljen nisu dovoljno oslabljene. I mi jedini način da štitimo tu decu, a tu, na primjer, spadaju male boginje. MMR, čuvena priča, možemo neki drugi put da pričamo i o tome, mislim, nije ni važno, ali mislim, to je isto fenomen gde nama obuhvati padaju i onda ćemo da kukamo i čupamo kosu kad nam se vrati bolest. Ja ne mogu da verujem i dalje, skoro sam opet pročitala neku statistiku koja je baš poražavajuća. Ne znam šta vam kažem. Činjenica je da mnogi odlažu zbog te neke priče o autizmu, sad konkretno kod MMR-a, ali nije ni to dobro. I sećate se da smo imali početkom godine srećom iskontrolisano, epidemiolozi i uopšte naša medicinska služba je odradila posao pa uspela da izoluje ove slučajeve, pa se nije proširilo, ali smo samo pre nekoliko godine imali 15 mrtvih i veliki broj obolelih. Od bolesti koja je preventabilna. Makedoniju sam isto čitala. Znači, tako da, kako vam kažem, mislim, vratit ću se na floskulu, vakcine su žrtve svog uspeha, ljudi su malo zaboravili na bolesti. Da svako zna nekog komšiju, nekog iz razreda,
nekog iz šire ili uže porodice koji je imao neku bolest. A tako je bilo nekad sa dečijom paralizom. Svako je znao nekog sa dečijom paralizom. Mm. I znate vi kada je prva vakcina za dečiju paralizu bila u Americi, da su bili redovi da se dobiju vakcina. Mm. Studija obuhvatila preko milion ljudi. Bili su se da dobiju vakcinu. Jer su svi znali, sad smo zaboravili jer te bolesti nema. Ali svi moraju da budu svesni, nema ih samo dok se vakcinišemo, jer je izazivač prisutan. Mi smo uspeli da iskorijenimo samo jednu bolest, velike boginje. Tu dečiju paralizu možda ćemo, na putu smo, ali nismo još uspeli. Svi ostali izazivači su tu. I čim smanji obuhvat, to je broj, poraste broj osetljivih, oni koji mogu da dobiju, i pojavi se virus. Jer on inače nevidljivo kruži. Pazite, nema odsustvo pojave bolesti ne znači da nema izazivača. Znači samo da imamo imunu populaciju. Otpornu na to, otpornu ili što su preležali, da se vratimo na onu priču pre neki dan, pre neki minut, sad smo se raspričali, ili su vakcinisani. Ja sam veliki pristalica vakcinacije. Mislim, zašto bi bio bolestan da dobijem imunitet kad mogu da dobijem vakcinu, a u nekom slučaju je bolje da se vratimo na postvakcinalni imunitet posle HPV vakcine. Ajde za kraj da vas pitam, rekli ste da ste i ćerku vakcinisali stvarno ulažete, eto, kao neko ko to spolja gleda, ulažete veliku energiju i radi trud u osvešćivanju ljudi ovde. Koliko je vama važno da govorite o ovoj temi i koliko vam znači kad saznate eto, da ste bar jednu osobu danas, a verujem da će ih biti više od ovih koji slušaju, ubedili da ode na vakcinu? Kako je vaša mnogo mi znači. Prvo, ja imam troje dece. Čerku od 14 i dva sina od 12 i 10 godina. Njih dvojicu još nisam vakcinisao samo zato što on će uskoro stasati, šesti razred, vjerojatno sljedećoj godini ću ga vakcinisati kada dođe, zbog te praktičnosti, kada bude bio sistematski, a i naravno onog najmlađeg ću vakcinisati. Gledam nikakvu sumnju. I mislim, hoću da ispotenciram to, ja mislim da je lični primjer važan u svemu životu što radite. Dakle, ja duboko verujem u vakcine, ja sam svoju decu vakcinisao i protiv varičela i svim vakcinama sam ih izbockao bez ikakvog problema. Dakle, ja nemam nikakvu sumnju, u stvari ja bi negirao svoju profesiju, svoje bavljenje. Ja sam imunolog, ali se najviše i sa najizdušnije bavim vakcinama i odgovorit ću na drugi deo vašeg pitanja. Ja bi negirao sve što sam uradio kada bi moje dete dobilo neku vakcinom preventabilno bolest. Dakle, naročito tešku formu, ali ne da bože nešto još gore da se završi i tako dalje. Ja moram da apelujem na sve roditelje. Stavite se u poziciju da vam dete, to je malo verovatan, ali verovatan događaj da vam u nekom trenutku kaže zašto mi nisi vakcinisao kad je bila, kada oni dobiju neku, možda kao u vašem slučaju prekancersku leziju ili tako dalje. Jer i ta kolonizacija, moram da dotaknem to, ona, kako vam kažem, skrati malo grlić materice. I malo je ta sledeća trudnoća malo rizičnija. Nije džabe tu grlić materice. On treba da čuva bebu 9 meseci. Tako da ne kažem da je to sad neki veliki problem, ali svaka kolonizacija odstranjuje deo tkiva. Dakle, sve to preventabilno. Čak i kad neko dobije, ne dobije karcinom, a da ne pričam o ponovnom infekciji, ponovnom vraćanju ako se ne ukloni skroz i tako. Tako da je to vrlo važno. Mogu samo da napravim digresiju. Zaboravili smo, kažemo, a važno je. I žene koje su imali HPV infekciju, ima smisla da dobiju. Mogu da dobiju, zato što, mogu da ponovo budu reinficirani, može da se reaktivira, može, tako da, iako ona ne leči postojeću infekciju, i tekako može da spreči. I drugo, vrlo važno, to sam hteo malo pre kažem, kad ste rekli kako pregled, ne mora da se testiraju ni deca, ni žene, ni muškarci, da li imaju HPV kada dobiju vakcinu. Nije nikakva greška i da imaju neki tip da dobiju, ništa im neće biti, a sigurno će im dati tu korisnu. Mislim da je važna poruka da prenesemo. A da se vratim, šta je moj poriv? Pa ne znam šta da vam kažem. Ja sam svoj život posvetio prosvećivanju i edukaciji. Medicina je široka. Ja sam možda iskreno malo i zalutao medicini kad sam video pravu kliničku medicinu, ali onda sam se veoma našao u edukaciji. I naravno, inicijalno, kao što sam rekao, pre svega edukujem buduće doktore, ali tekako i doktore, a ovakav moj angažman u stvari širi još više priču. Ceo život sam posvetio tome i ponavljam, sama svest ako neko ovo sasluša i neko se vakcinisao posle toga, i ponavljam ono što sam rekao, neko će biti zaštićen, jer znate, svaki stoti razvija karcinom. Ako se danas posle ovog 100 njih vakciniše, mi smo spasli jedan karcinom.
Razumete, to je ono 1%. Razumete, znači mi ćemo sprečiti samo ovim razgovorom sigurno neki karcinom za 5, 10 ili 15 godina. Ja mogu da shvatim da je ljudima to apstraktno. Da sad treba nešto da dobiju za budućnost, ali vreme leti, svi smo svesni toga. I ovaj, kako vam kažem, ja duboko verujem u vakcine, one su veoma naučno dokazane. Ja sam u nekom razgovoru, pre nego što smo počeli, rekli, ja jesam ubeđen, ali moje ubeđenje je toliko dugo koliko je dugo su dokazi. Dakle, ako se pojave neki novi dokazi za bilo šta, nešto otkrije novo, verujte mi, ja ću promeniti narativ i reći, ok, bili smo, to je tako ovako, ali za ove vakcine, posle 15 godina iskustva i ponavljam, ogromnog broja radova i iskustva, nema iznenađenja. Dakle, ovo je sjajna, veoma efikasna i izuzetno bezbedna vakcina koja štiti od karcinoma i to ne samo grlića materice, nego i drugih karcinoma koji su povezani sa HPV infekcijom, a i od kondiloma koja je vrlo nezgodna i teška za lečenje bolesti. Ja svakom preporučujem, dakle, da je dobije i to bi bila moja neka poruka, a vrlo sličnu priču imam za svaku drugu vakcinu, pa kada budete želili da promenimo neku drugu, ja nisam samo specijalizovan za HPV vakcinu, nisam čak samo ni za vakcine, ali i tekako ima drugih sjajnih vakcina koje još uvek dostupne su, ali nisu ljudi dovoljno svesni i propuštaju tu priliku. Mogli bismo do sutra ovako, ali hajde da ostavimo materijala za neku novu emisiju i neku novu vakcinu. Hvala vam puno i što ste gostovali i što govorite zapravo glasno o ovome. Ja znam da i moja publika jako voli kad dođe lekar i priča na ovaj način, mnogo im nekako približe neke stvari koje im nisu bile toliko jasne, tako da nadam se da smo danas uspeli da približimo nešto, da razrešimo neke dileme ljudima koje su prisutne i stavit ćemo u opis videa sajt hpvinfo.rs gde također možete naći još informacija i to je to. Eto, hvala vam još jedno. Hvala vam na pozivu, bilo mi veliko zadovoljstvo i hvala vam što ste mi pružili šansu da doprem možda do nekih ljudi i odgovorim na neka pitanja koja inače ne bih mogao. I vrlo rado ću se odazvati svakom vašem pozivu u budućnosti. Serijal o vakcinama. Hvala.